Poštovane dame i gospodo narodni poslanici, sednici prisustvuje 12 članova i zamenika članova odbora, pa konstatujem da postoji kvorum potreban za rad i odlučivanje.Pre nego što nastavimo sa održavanjem sednice, molim vas da minutom ćutanja odamo poštu nastradalim u tragičnom događaju u Novom Sadu 1. novembra 2024. godine. Po već ranije utvrđenom dnevnom redu, preostalo je da obavimo razgovor sa kandidatom Bulajić Stankom, koji iz zdravstvenih razloga bio sprečen da prisustvuje prethodnom razgovoru. Molim službu odbora da pozove kandidata Bulajić Stanka. Dobar dan, gospodine Bulajiću. Vi ste konkurisali za mesto predsednika Komisije za kontrolu državne pomoći. Dostavili ste svu potrebnu dokumentaciju, vašu biografiju, pa vas molim da odboru saopštite kako vi vidite poziciju predsednika Komisije za kontrolu državne pomoći i kako vidite da bi sama komisija mogla u budućem periodu ili da održi kvalitet rada ili da ga poboljša. Izvolite. Hvala. Samo trenutak da vas... Evo, izvolite, reč. Pre svega, hvala na pozivu. Pozdravim gospodina predsedavajućeg, dame i gospodo članovi odbora. Da uputim još jednom javno izvinjenje za prethodnu sednicu gde sam bio opravdano sprečen da prisustvujem istoj i evo danas, da kažem, skoro 5 godina kasnije, s obzirom da ste mogli da vidite u mojoj biografiji da sam angažovan kao profesor, redovni profesor na Fakultetu za inženjerski menadžment i jedan deo radnog vremena sam angažovan u Poslovnoj akademiji Privredne komore Srbije gde radim u sektoru za obrazovne politike i dualno obrazovanje. Pre svega sam se prijavio na konkurs za predsednika komisije iz razloga što sam davne 2016. godine na molbu tada još zavisne komisije koja je bila u Ministarstvu finansija pozvan da budem član komisije, jer tad nisu bili predsednici ni članovi saveta, nego član komisije pri Ministarstvu finansija i u tom periodu od 2016. do 2019. godine sam sam učestvovao sam sa kolegama iz komisije i sa ljudima iz projekta za instrumente za pristupnu pomoć, to je IPA 2014, gde sam, koji su dali podršku Komisiji za kontrolu državne pomoći i radi u nacrtu zakona koji je izglasan 2019. koji je stupio na snagu 2019. gde sam i bio član za izradu nacrta i učestvovao u javnim raspravama. Ono što vidim sada i sarađivao sam sa kolegama i sada koji su i dalje u sektoru analiza u trenutnom sazivu
Komisije za kontrolu državne pomoći, još neke kolega koji su bili na prošloj sednici i imam utisak da, naravno, uz pomoć tima koji vidjet ćemo kako će se karte podeliti i izmešati, ko će biti članovi saveta, ko predsednik i ko zamenik predsednika, tako da sam odlučio da se prijavim i ove godine na konkurs za predsednika, pre toga sam se prijavio za člana saveta, nisam konkurisao za predsednika komisije i realno i generalno ono što jeste poenta svega ovoga, da je komisija 2019. godine u usklađivanju sa zakonima Evropske unije i sa zakonima Evropske komisije, izvinjavam se, i sa pravnim tekovinama Evropske unije postala autonomna, to je nezavisna komisija koja se vodi na posebnoj adresi sa posebnim članovima, sa predsednikom komisije i članovima saveta. Ono što je bitno da 2013. godine kada je potpisan, 1. septembra 2013. godine kada je potpisan sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, Srbija je time dobila status države pridružene Evropskoj uniji. I što se tiče jednog od najsloženijih i najkomplikovanijih, a između ostalog u tom poglavlju se nalazi i sama Komisija za kontrolu državne pomoći, poglavlje 8, konkurencija. Jedno, kao što i sami znate, da neke države članica koje su među poslednjima ušle, to su poglavlje zatvorile među poslednjima. Tako da složit ćete se da je jedno kompleksno i složeno poglavlje gde ćemo se truditi da ja kao predsednik komisije ili možda u budući član saveta unapredimo i da ove napretka u pregovorima u ovom poglavlju negde unapredimo, jer smo od 2014. do 2016. godine sprovedeni skrining. Posle toga je sve stalo i pokušavamo da sa nekim novim timom i sa nekim, da kažem, to nisu ambicije, to su jednostavno obaveze Republike Srbije, da usaglasi zakone Evropske komisije sa pravnim tekovinama Evropske unije i tu vidim sebe kao neko ko je već preko 10 godina u ekonomiji i finansijama, a i bio sam, kažem, ponovljen član Komisije za kontrolu državne pomoći i da možemo da kao jedan timski rad sa institucijama koje takođe učestvuju u pregovaračkoj grupi za konkurenciju, unapredimo sam rad i da ubrzamo otvaranje poglavlja 8. Zahvaljujem gospodine Bulajiću. Da li neko od članova odbora želi nešto da pita kandidata, postavi neko pitanje? Gospodin Nikezić, izvolite. Hvala. Dobar dan. Hvala vam na prijavi. Vidim da ste već radili u Komisiji za kontrolu državne pomoći i voleo bih da čujem šta je vaš stav povodom toga da država Srbija kroz kontrolu državne pomoći skoro isključivo pomaže strane države. Znači, mi pomažemo Kinu, pomažemo Francusku, pomažemo Tursku, pomažemo praktično sve strane investitore i da li bi državna pomoć trebala da bude više okrenuta ka srpskoj privredi i pomoći srpskim privrednicima. Hvala. Ako želite da odgovorite, gospodin Bulajić, izvolite. Zahvaljujem se na pitanju, gospodine Nikeziću. Delimično bih se složio s vama i sam i sam prisustvovao nekim sednicama gde smo učestvovali za neke strane investitore, to je strane kompanije, gde se odobravala državna pomoć, ali isto tako mogu da kažem da bi trebali i da se usaglasimo mi svi kao zajednica institucije da možemo i da treba da povećavamo nivo pomoći domaćim investitorima, domaćim kompanijama. Pre svega govorimo o privatnom sektoru, jer ako se složite sa mnom, a i pratite naravno situaciju u Evropskoj uniji, a i samom okruženju, pa i u samim zemljama van Evropske unije,
između 50 i 75% su kompanije koje su privatne kompanije u zemlji u kojoj posluju, to je domaće privatne kompanije koje plaćaju poreze, doprinose, takse i tako upumpavaju budžet Republike u kojoj rade, u kojoj stvaraju i u tom sektoru, kao što možemo da uzmemo primer, eto, jedna od sada ovde sad aktuelna trenutno, pošto su izbori za predsednika, gde kroz privatan sektor i privatnu, da možda tu nema državne pomoći, ali jedan moment gde se plaćaju poreze i doprinosi na visokom nivou, jača se pravosuđe, vojska, policija, eventualno kultura, koje su 10-15% javnih preduzeća. Tako da je ostatak u rukama privatnih preduzeća. Molim. Da li još neko želi da postavi neko pitanje? Pošto niko više ne želi da postavlja pitanje, koliko vidim, i pošto smo uveli razgovor sa svim kandidatima, prelazimo na sledeću tačku dnevnog reda. Ja bih se zahvalio gospodinu Bulajiću. Da, da, naravno, naravno. Šesta tačka dnevnog reda, utvrđivanje predloga liste kandidata za izbor predsednika Komisije za kontrolu državne pomoći. Pre otvaranja rasprave po ovoj tački, podsećam vas na sledeće odredbe Zakona o kontroli državne pomoći. Za predsednika Komisije člana Saveta može biti izabran državljanin Republike Srbije koji ima završen fakultet, najmanje 7 godina radnog iskustva u struci i koji je stručan i sposoban za obavljanje funkcije predsednika ili člana Saveta. Stručnost i osposobljenost podrazumeva posjedovanje teorijskog i praktičnog znanja iz oblasti državne pomoći, konkurencije i pravnih tekovina Evropske unije koje pri izboru može da proveri odbor Narodne skupštine nadležan za poslove finansija. Mandat predsednika Komisije članova Saveta traje 5 godina i isto lice može biti izabrano za predsednika Komisije člana Saveta najviše 2 puta. Odluku o izboru predsednika komisije i članove Saveta Narodna skupština donosi većinom glasova svih narodnih poslanika na predlog odbora Narodne skupštine nadležnog za poslove finansija. Izbor predsednika komisije i članova Saveta vrši se na 2 odvojene liste kandidata koje sadrže najmanje isti, a najviše dvostruko veći broj kandidata od broja koji se bira. Za predsednika komisije, odnosno članove Saveta, izabrani su kandidati koji dobiju najviše glasova na svakoj listi, odnosno prvi naredni kandidat. U okviru ove tačke dnevnog reda trebalo bi da utvrdimo predlog liste za izbor predsednika komisije i to tako što ćemo glasati o svakom kandidatu posebno. Otvaram raspravu. Da li se neko javlja za reč? Pošto se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i prelazimo na glasanje o kandidatima pojedinačno. Molim da se izjasnimo o kandidatu Bulajić Stanku. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Za niko, protiv nema, uzdržano 3 kandidata. Stavljam na glasanje da se izjasnimo o kandidatu Đorđević Dušici. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10, protiv nema, uzdržanih nema, nije glasalo 3 kandidata, te konstatujem da je Đorđević Dušica dobila 10 glasova. Predlažem da se izjasnimo o kandidatu Đorđević Draganu. Đurđević Draganu, izvinite.
Zaključujem glasanje. Za je bilo 1, protiv nema, uzdržan 1, od ukupno 13, te konstatujem da je kandidat Đurđević Dragan dobio 1 glas za. I ostaje da se izjasnim još o kandidatu Rolović Dušanu. Zaključujem glasanje. Za nema, protiv nema, uzdržan 1, te konstatujem da kandidat Rolović Dušan nije dobio ni jedan glas. Prema rezultatima glasanja konstatujem da je odbor utvrdio predlog liste za izbor predsednika Komisije za kontrolu državne pomoći i to tako što će predložiti Narodnoj skupštini da za predsednika Komisije izabere kandidata Đorđević Dušicu. Predstavnik predlagača na sednici Narodne skupštine za predlog liste biće predsednik odbora. Zahvaljujem se svima na učešću na današnjoj sednici i pošto smo završili rad po svim tačkama dnevnog reda, zaključujem sednicu odbora.